Steck meine Hose in den Socken rein. Johnny Five, locker bleiben. Nimm einen Zug, puff, puff, glitzergrün im Wandschrank. Paranoia. I pussy ma ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Ovo je neki emreč mali comeback ili... Da, comeback nakon dva tjedna što me nije bilo na YouTube-u, to jest bilo me, ali one vlogove sam sve stavio na private iz, neću reći privatnih razloga, ali jednostavno su preglupi što sam ih snimio i nisu baš bili uređeni ni ništa, tako da, ono, bolje da ih stavim na private nego, ono, da se blamiram bez veze. Inače, eto ljudi, nastavljamo normalno s Minecraftom na kanalu, mislio sam započet s nekim drugim kontentom i rad nešto druge, to jest drugačije vide. I još sam dobio novi baner i logo za to i sve, međutim onda sam shvatio da je to zapravo kopiranje jednog većeg youtubera, to jest poznatog Vanimija. Već sam napravio ja comeback video danas, do podne, i rano nije mi se svidilo to ajmo reći, zezancija taj to i jednostavno sam odustao od toga i eto. Snimat ću dalje Minecraft normalno, neće se zanima za nikakve druge kontente niti ište, nego ono, snimat ću ono što volim snimat i to je to. Tako da, eto, sad svaki dan očekujte daily clip i tu i tamo koji stream, kad mi bude onak jako dosadno, opalim stream na večer ili tako nešto. Što se tiče drugih igrica, snimat ću ako budem bio u mogućnosti, ako kupim novi kom, vjerojatno će biti drugih igrica i bit će puno više serijala na kanalu, tipa ne znam, UKC Meetup, to stvarno volim igrat, ali kad počnem snimati previše mi laguje, to jest šteka mi igrica i jednostavno ne mogu onda ni snimat niti išta, tako da, eto to je to, vidimo se u sljedećem klipu, da se čujemo, vidimo i, ćao.